Jedina realna promjena u odnosu na ono što je bilo na prethodnim izborima koje može se desi, to je naš izlazak na izbore. Ja sam tu apsolutno siguran, tu nemam dilemu. Nemam ni bilo kakvu sumnju u našu snagu u biračkom telu. E sad, kad se vratimo na to ko određuje ko ima cenzus. Pazite ljudi, decenijama se u Srbiji lažnim istraživanjima javnog mnjenja govori ti ne možeš da pređeš. Zašto? Zašto ne dajem pare tim ljudima koji su navodni istraživači javnog mnjenja pa promaše po 20% na izborima? Ajde da se vratimo na ove izbore u decembru. Tad su neki govorili 3% Narodna stranka. Dobila 0,8. Pa su govorili 10%. Dobro, Omanović, i do 11 išli zavetnici. Ne, moj utisak je bio zato što mislim da se baviš nekim drugim poslom, da se ne baviš svojim pokretom. Pa su i govorili, da Srbija protiv nasilja samostalno ubedljivo pobeđuje u Beogradu, da im neće trebati drugi koli. Je li tako bilo? I onda se ispostavilo, ništa od toga nije tačno. Pa su govorili da nikad neće preći 40% Vučićeva lista. Da, odnosno da ih nikad nisu videli, da su oni na 30 i nešto, a oni bili na 47 na kraju. Ajde da se ne lažemo. Istraživanja javnog mnjenja se plasiraju da bi se ukazalo na ovoga nemoj da računaš, nemoj, to je najpokvarenija teza. Nemoj na njega, on nema nikakve šanse. A za ove glasaj, dobro, oni su sve i sve. Preuzimaš rizik prema da tome, samostalno izađeš na izbore. Ajde ovako da ti objasnim jednu stvar. Ne pojedinačno. Da objasnim jednu stvar. Ja sutra izađem na izbore. Ja neću uzeti biračko telo ni Mariniki, ni Radomiru Lazoviću, ni Đilasu, ni Pavlu Grbuliću. Nećeš. Je li tako? Ne. Mogu li ja oštetiti to biračko telo? Ne. Znači, malo pameti je dovoljno da ti kažeš, ajde ovome čoveku da otvorimo malo medije. Znači, ne može tu... Ko to treba da kaže? A to treba da kažu ovi koji kontrolišu medije. A ko? Ti, Dikiću, koji, kako ti kažeš, protežiraju i guraju Miloša Jovanovića. Miloša Jovanovića... Hoće li to reći? A molim te, završenu rečenicu. Pa. Koji je, bez ikakvih uslova, bezuslovno, rekao ja podržavam to i to. Ja da želim to da kažem, pa je bio više nego dobrodošao. Ja to ne želim.